Sekund! Znači da vam otpevam drugu pesmu u mojoj karijeri, Leontinini. Zove se Žao mi je. Šta je, Ljeljica? Ljeljana Petrović, da ti kažem. Kako je počeo ovaj koncert, ne znam kako će da se završi i kad. Morat ćeš sutra da me vratiš u život nekako, zato što sam večeras rešio da dam sve snage. Eto, tako mi je lepo. Opa. Vidiš, i refleks mi radi odlično. Dajte sad da čujemo i da probamo da otpevamo zajedno ono što mi je Leontina kao druga pesma napisala u karijeri, a onda to, onda. Može.